Šok i odboleo sam Kako ste jedan dan. saznali za to i kako ste prihvatili tu funkciju? Pa teško sam prihvatio jer sam tražio od svojih preposlenih da razume da ja nisam, ja to znam da radim. Dakle, toga se nisam plašao jer sam čak jedno vreme bio i u pozorištu i recitator i dosta sam imao iskustva sa medijima. Međutim, ja sam želeo da se bavim nečim drugim. Ali kada su mi rekli da to mora da budem, onda sam ja tražio razloge zašto to onda ne budem. Između ostalo sam rekao, pošto sam ja već u medijski bio prisutan i pisao sam neke radove za koje sam čak i odgovarao zašto sam tako baš napisao, onda mi je bilo nelogično, rekao sam, pa šta ako me na konferenciji novinara postave pitanje o nekim drugim stvarima koje nemaju veze sa vojskom, nego imaju veze sa mnom i sa tim mojim pisanijama, kako bih ja nazvao. Želeo sam da izbjegnem. Međutim, ne, to je bila konačna odluka i bio sam 2 godine na funkciji portparola Vojske Jugoslavije. Pa ta funkcija je neverovatna, isto jedna velika škola. Dakle, kad bi to mogao da nekom preporučim, mislim da, ali nemoguće je tako uraditi da to bude u stvarnosti baš pravo školovanje. Dakle, doktorirao sam. Doktorirao sam pred 30 ljudi i pred 3 člana komisije koje sam poznavao pre toga. I nikoga više u sali nije bilo. Nisu me čak ni fotografisali. Znači, to je bilo moja odbrana doktorata. A kada sam stao pred ovaj, ja tu ne znam ni koliko je, naravno nisu svi ni mikrofoni, ono što su da, stavili mikrofone tu, ali tu su kamermani. Ima recimo od 8 pa nadalje više kamera, pa onda tu su naši strani novinari. Vi u stvari polažete ispit koji je mnogo teži od svakog doktorata. Ja imam temu i ja kažem prvo što mislim o toj temi, a posle toga su pitanja koje ne znam koje će biti, koje nisu sva nije u temi, a nije normalno da im ja kažem da sad to nešto ne znam ako znam. I bilo je, u pristupu sam i rekao svim novinarima, odgovarat ću na sva pitanja. I onda je bilo, pa kaže, to niko do sad nije rekao. Ja kažem, ja ću vam odgovoriti na svako pitanje, možda ću reći da ne znam. Ali ne I može... I to je odgovor. I to je odgovor, ali nećete biti uskraćeni za odgovor i pokušat ću to ukoliko je to nešto što treba da tek da se kaže, da to uradim nekom sledećim prilikom. Međutim, uspeo sam da... Kako je vaše iskustvo odgovor. U stvari kao portparola vojske, tada vojske pa u stvari? Pa čak sam i napisao nešto od malo tih iskustva. Mi imamo jedan problem što se stvara virtualna stvarnost u komunikaciji sa novinarima. Ne zato što oni to žele, nego zato što mi živimo u tako dinamičnom vremenu. Dakle, oni dođu, snime to što sam ja rekao i nikad, naravno, pa ko će celu konferenciju za novinare koja traje, recimo, sat i po vremena da objavi u novinama. Onda bi to bilo 2 stranice teksta u novinama. I onda oni objave segmente iz toga. I onda pitanje je šta smo mi hteli sa tom konferencijom da postignemo, a šta je objavljeno. I deša nam se da smo mi s jednim ciljem otišli pred novinare, a da su oni potpuno drugo. Znači, oni su, recimo, sa konferencije preneli samo odgovore na pitanja, a ne ono što sam im ja rekao, jer ja sam pozvao novinare sebi da im nešto kažem. Pa je bilo da, recimo, promene terminologiju. Znači, nije sve jedno da li ćete reći harp ili hart. Znači, to su druge stvari. Onda neko misli da ja nisam znao šta sam trebao da kažem. Pa onda se dešava da to budu jako kratki komentari. Pa onda svaka novina objavi ono što se njoj dopada u celoj toj priči. Onda to ispada da treba neko da pročita 12 novina da bi saznao šta su dobro. Radišiću, da li su naši novinari, dakle, sposobni, spremni? Imamo li mi uopšte novinare koji su u mogućnosti ili znaju da prate vojsku? Pa ima specijalizovanih ljudi za praćenje vojske. Dakle, retko koja redakcija od tih većih novina nema
ljude koji su baš posvećeni. Ali oni ne idu na konferencije za štampu. Dolaze, naravno, redovno dolaze. Ali problem u tome što on kad dođe u redakciju sa tim, čak i kad je on u potpuno on saglasio sa onim, znači mi razgovaramo, dešava se da razgovaramo pre konferencije i ostanemo posle konferencije. Znači on može potpuno da bude u saglasju sa onim što mu je rečeno, ali kad dođe u redakciju, urednik mu kaže nešto drugo. A posebno što se tu vodi jedna vrsta skrivenog rata. Dakle, ako vojsku neko hoće da promoviše, onda je potpuno drugačija slika od onoga kad hoće da je napadne. I nama se dešavalo da nekad budu tekstovi koji nam ne idu u prilogu, iako nema nikakvog razloga da to bude tako. Recimo, opozicija dođe pa napiše tekstove. Evo šta se recimo desilo u dva slučaja, jednom sa mnom lično, jednom sa generalom Pavkovićem. Ja sam bio kao portparol prisutan intervju sa generalom Pavkovićem. Novinar je sve snimio. General ih je posle toga počastio pićem i raskopčao se tada. Dakle, do tada dok je davao intervju, dok je sniman, bio je zakopčan i sve uradio kako treba. Znači, kada su to došle do neke opuštene atmosfere, onda se on raskopčao, oni su to snimili. Posle su došli kod mene, ja sam tražio da mi dođu sa fotografijama. Oni su imali samo fotografije raskopčanog generala i to baš onako da se opustio potpuno. Ja sam rekao, pa dobro, da li vi shvatate da je to vaš načelnik generalštaba? Pa ni on, samo nas u vojsci. To je, imamo jednog načelnika generalštaba i nije važno ko je to, da li je to Pavković ili neko drugo ime, nego je to institucija. U svakoj zemlji na planeti bi neko poštovao svog načelnika generalštaba. Koliko ste načelnika generalštaba promenili? Ono, od kad ja pamtim. Da, veći čin, od kad imate neki veći čin. Ja jako mnogo, ali recimo ono, od tih potpuničkih, znači general Stevanović, pa onda ovaj Adžić, general Života Panić, general Perišić. Da ne nabravimo. Vi ste, u stvari, tu se ubrzalo. To je odjednom krenulo. Često su se smenjivali načelnici generalštaba u odnosu na neki raniji period. Situacijom, ratovim, njihovim postignućima, njihovim mogućnostima. I mnogi su otišli onda u politiku. Ili je to već bila politika? Pa ja mislim da je to već bila politika, da je to bilo i mudrosti u tome. Dakle, oni koji su otišli u politiku, mislim da su oni znali zašto odlaze, zašto su već prozvani. Potpuno je normalno ako čovek treba da se zaštiti i osjeti neki instinkt da mu je i to rešenje da pokuša i tu da nađe svoj spas, uslovno da kažem. Da li vam je laknulo kad ste prestali da budete... Smenjeni ste ili ste dali ostavku? Kako to ide? Na šta? Portparol vojske. Pa jednostavno je to mesto bilo generalsko i ja sam imao ukaz za taj položaj i trebalo mi još 3 dana da postanem general, a onda je, znači, 3 dana ranije bio ukaz da to više nije generalsko mesto nego pukovničko i ja sam ostao na tom pukovničkom mestu, ali sam rekao da nemam nameru više da budem portparol. Dobro, fotografija broj 5. Ovo se zove kapitulacija. Da, to je potpisivanje kapitulacije. Koja je godina? To je zanimljivo. To je 1976. godina, 23. oktober. Ovo je iza mene moj kum Miloš Slavković, otac Sece Slavković, one pevačice. Tako da mi je drago što je on nešto tu. Je li on ovaj vojno lice? On je bio u akademiji sa mnom. Bili smo najbolji drugovi u akademiji. Napustio je akademiju, vratio se u Novi Sad i tako da... A ja sam tu, znači, sa svojom damom. Rezultat našeg ovog potpisa susreta i prethodnog, da. Su dvoje dece, znači imamo sina Srđana i ćerku Sanju. Nemaju veze s vojskom? Sanja nam radi na Vojno-medicinskoj akademiji kao stomatološka sestra, a Srđan radi u jednoj kladionici. On je završio kao fizioterapeut, međutim ne voli da radi to. Voli ovo da se bavi informatikom, to je usput više i savladao i jednostavno želi time da se bavi. Od članova porodice imamo još jednu mačku i jednog papagaja. Dobro. Da vidimo fotografiju broj 6.
Putovali ste mnogo s porodicom, ili tako, da. Premeštali. Gde ste, u kojim mestima ste sve bili? Pa ovo sa porodicom baš ne. Uprosti, evo, vratit ćemo se o toj priči. Ovde ste, vi ispitujete ili vas ispituju? Mene tu ispituju, to je jedna neobična komisija za magisterski rad. Niko nije hteo da me vodi zbog toga što sam uzeo temu borbena gotovost. Jedan čovek je pre mene magistrirao, to je general Mikić, tu istu oblast i kada je video šta sam ja napisao, on je rekao ja to ne želim da vas vodim, ne zato što ne mislim da ste, što mislim da ste to loše uradili, nego zato što ste vi potpuno drugačije to zamislili i prosto nije lepo da vas vodim i da ja budem voditelj. Tako da je general Pajković preuzeo to. Ovde imamo, taj general Pajković je ubedljivo najbolji po meni stručnjak one Jugoslovenske narodne armije. Nažalost, otišao je u penziju mlad pred rat na prostorima prethodne Jugoslavije. Mislim da bi rat bio drugačiji da je on imao neku visoku funkciju. Neverovatno je bio i obrazovan i prošao je sve moguće vežbe, sve moguće one manevre, tako da je bio najobrazovaniji u toj vojsci. Pored njega je general Tomanović, isto član komisije, a ovo čitaju ocenu. Govorim, ovo je znači, fotografija u vezi sa magisterskim radom. Tada sam počeo da se bavim naukom i to ne zato što sam opet mislio da budem naučnik. Dakle, nisam, kad sam odlazio u vojsku, mislio da ću biti naučnik. Mislio sam da ću biti oficir. A onda sam na tim dužnostima shvatio da ima jako mnogo propusta u nekim drugim sferama koje ne zavise od nas u trupi. Dakle, ja sebe i dan danas, iako sam profesor, smatram trupnim starešinom. Znači, to je moja osnova. Ja sam protivionac, trupni starešina koji se doškolovao. Znači, to se zove neko usavršavanje uz rad. I sve škole su bile vanredne. Znači, vanredno sam završio Kontraštabnu akademiju, vanredno sam išao na poslediplomske studije. I problem je bio što god smo mi radili, od nekog je zavisilo, recimo, plan i program je bio onakav kako smo mi smatrali trupi da treba da bude drugačije. Pitamo čije, kaže, to se radi u upravi za školstvo. Ako nešto, neku novinu treba da uradimo, to je onda neko tamo u teoriji nije uradio u nekom institutu i tako. Onda sam prosto poželao da idem da vidim gde se to radi. To što mi ne možemo da realizujemo onako da bi još bolje usavršili sistem, jer smo imali prilike da to radimo. I onda sam, znači, otišao na poslediplomske studije. Taj magisterski rad je, ne samo što sam dobio ocenu 10.00, nego sam mnogo ranije završio od te generacije u kojoj sam. Da li je objavljen? Magisterski rad nije objavljen, nisam ni nameravao da ga objavim. Znači, on je u onom obliku kako se inače objavljen. Reč je o nekim elementima borbene gotovosti, znači šta se tu treba menjati. Najvrednije u tim radovima u tome čime sam se ja bavio je bilo da se shvati da se ne može posledica menjati nego uzrok. Dakle, to je neki problem koji je postao društveni problem. Znači, to je problem i našeg sistema i pristupa životu svih nas, jer stalno nešto menjamo posledice. To rade čak i medicinari kada leče ljude i koriste takozvani metod crne kutije. Da to nisam znao, nisam učio, ne bi ni znao da postoje metod crne kutije. Dakle, u magistarskom radu i doktoratu kasnije sam primenio više kriterijumske pristupe i koristio najsavremenije naučne metode iz operacionih istraživanja i preneo ih u društvene nauke, tako da sam uspio da dokažem prvo da elementi borbene gotovosti nisu ti koji mi zvanično imamo. Oni još uvek su ostali po starom, uprkos tom doktoratu koji sam uradio. Doktorat nije objavljen još uvek, iako je 1994. godine odbranjen. Ja se nadam da će biti objavljen ove godine i da će stručnjaci za borbenu gotovost nešto naučiti iz njega. A kakva je situacija kada je u pitanju, znači, borbena gotovost, vaša doktorska disertacija u svetu, recimo, u toj, ako upoređujete svoj rad, svoja naučna
saznanje i otkriće? Pa u tome, ja mislim da je suština u tome što doktor nauka ne možete da postanete ni u jednoj nauci ukoliko ne znate sve iz te oblasti koje istražujete šta se događa u svetu. Dakle, ja sam zato išao na ruski i engleski jezik da bi mogao da čitam literaturu istoka i zapada. I mogu da vam